To je u suštini ekipa budućnosti, znači, odnosno reprezentacije Crne Gore. Tu ima par reprezentativki u juniorskoj kategoriji, uglavnom su to kadetkinje. Znači, jedna izuzetno mlada ekipa, međutim, vidjet ćete na samoj utakmici da se radi o izuzetno perspektivnoj ekipi, ekipi koja igra jedan strašno prljav rukomet, gde smo mi, verovali ne, znači moje igračice, iako iskusni i starije, dobile baš lepe batine. Jednostavno moramo ovu utakmicu da shvatimo ozbiljno, ovaj rezultat nam daje za pravo jednostavno da se nadamo prolasku u sledeće kolo, jer smo izgubili s jednim golom razlike. Međutim, sigurno neće biti lako, jer ekipa Danilga da igra svih 60 minuta, znači, dosta korektno, oštro, jednostavno, devojke koje se bore sve vreme, znači, imaju na svakoj poziciji po dve igračice, znači, selektirane iz svih predela Crne Gore. Ja očekujem u subotu zaista jednu dobru utakmicu, kao što je bila i u Crnoj Gori, znači uzbudljivo sve vreme, naravno da očekujem našu pobedu. Mi smo za ovih par dana jednostavno vratili film sa ove prethodne utakmice. Ja sam imao 7 njihovih utakmica sa mediteranskim igara koje su one, znači, osvojile. Međutim, gledajući ovu sad utakmicu, to je neka druga priča. Jednostavno, vratili smo se na tu utakmicu i one stvari koje nismo uspeli da rešimo, znači, sinoć smo na treningu odradili tu odbranu, danas ćemo da nastavimo sa napadom. One su nama tamo igrale plitku zonsku formaciju, međutim, one mogu da igraju i duboko, i 3-3, i 3-2-1, tako da moramo biti obazrivi i da jednostavno se spremimo što bolje za ovaj meč. Ja zaista verujem u ove devojke, one su dale sve od sebe i na ovoj prvoj utakmici, ali zaista očekujem i ovom prilikom pozivam publiku u Nišu da dođu u što većem broju, jer treba će nam podrška da, eto, znamo da nisu jedini klub u Nišu koji igra evropski kup što se tiče ovih kolektivnih sportova, pa eto da prezivimo i da tamo na proleće nastavimo uspešno.